Skrao sa 12 godina da snimam, znači pre 10 godina, kao i znači, dosta mojih drugara i oni baš davno. A, taj zajednički album, prilike koje teme ste ove obuhvatili? Ja. Sad sam s druge strane mosta, ali ja sam dete Boka. Ta je rap 94 je stara škola. Stara škola. Vrtim bit na repeat, al mi reči ne dolaze. Vrtim bit na repeat, al mi reči ne dolaze. Vrtim bit na repeat, al mi reči ne dolaze. Dugo nizao sam pobede, ipak još pamtim poraze. Vrtim. Pazi sad, 1, 2, Ovo je za naše burazere, za sve što smo prošli. Braćo, u coni i za vaki se lomare bandit, Flame Studio. Realno gledano, kidamo verbalno, dolazim po svoje. Realno gledano, već sam vam rekao, uvek radimo to bolje. Realno gledano, kidamo verbalno, dolazim po svoje. Realno gledano, već sam vam rekao. Sve vreme sam u priči, prava braća su uz mene. Pišem po butonima, krajnje je bilo vreme. Ne znaju za čast, kodeks i lojalnost. Zalupit će i kompak, sinju pomora i pako. Sve vreme sam u priči, prava braća su uz mene. Pišem po butonima, krajnje je bilo vreme. Ne znaju za čast, kodeks i lojalnost. Zalupit će i